ostalo je još u ovoj drugoj polovini, odnosno u drugoj polovini prijateljskog leta, odnosno u augustu, imamo još dosta programa, kako Dom kulture, tako i ostale ustanove kulture, pre svega mislim na biblioteku, a i programi koji su u okviru prijateljskog leta i u okviru obeležavanja 100 godina Geja. Mogu da kažem, kad gledamo ove programe u okviru prijateljskog leta za juli i august, imamo 45 programa u okviru prijateljskog leta, neki programi su i više dana, tako da možda na svakog dana imamo po neki događaj. Da samo kažem, 12. augusta imamo koncert na maloj sceni Ana Štajdohar, zatim 14. imamo u dvorani Doma kulture crtani film i domaći film, ulaz je besplatan, tako da pozivamo naše sugrađane da neka dođu. Posle toga su trebali da budu na maloj sceni 14.8. i trubači. Međutim, ne mogu da dođu 14.8. tako da će taj program biti pomeren za 22. august, tako da imate to u vidu, naši sugrađani naravno. 15.8. na maloj sceni imamo koncert klasične muzike, 16. i 17. planiramo na maloj sceni veće starih crtanih filmova. Mi smo već izvukli crtane filmove, ne znam, Tom i Jerry, Popaj i tako dalje, sve ono što je bilo nekada, tako da pozivamo i mlade i starije neka dođe da pogledaju. Možda ne bude najbolja slika, ali u svakom slučaju vredi da se dođe da se pogleda sve to. Posle toga u muzeju ima promocija knjige, zatim 18. muzičko veče, koncert kvarteta koji je trebao da bude na Keju, međutim, bit će održan na maloj sceni. Jednostavno, većinu programa smo rešili da vratimo na maloj sceni zbog nemogućnosti održavanja na Keju. Tu će biti i neka sedencija od 20. do 25. i od 21. kreće drugi festival prirodskog ćilima. Tu ćemo u okviru festivala bit će 21. Čini se Ličin Izazvan, 26. Jovan Maljoković, u galeriji će biti izložba ćilima, prikačizivat će se i na koji način se tkaju ćilimi, tako da verujem da će to i izazvati veliko interesovanje naših sugrađana. Onda 23. ili 24. bit će još jedan program, to je sportski centar će ga organizovati na Keju, koncert Anđelo Bratić. Onda mi 25. ćemo na Keju imati koncert, naš kor će imati svoj koncert. I posle toga, znači koncert Anđelo Bratić će trebati da bude 26. ali morat ćemo da ga pomerimo zbog koncerta Jovana Maljokovića. I na kraju, naravno, 28. je Slava Grad. Omeđu vremenu, od 10. do 20. augusta planiramo mini sajam knjiga ovde na trgu ispred Doma kulture. Biće nekoliko štandova postavljenih, tako da verujem da će naši sugrađani naći poneki naslov koji ih interesuje.